Publika je uživala u delima kompozitora poput Bizea, Morricone i Ibera. Subotički simfonijski orkestar pred domaćom publikom nastupit će ponovo već 31. avgusta u okviru proslave Dana grada Subotice, kada će nastupiti u punom sastavu sa sjajnim tenorima. Ovaj koncert je organizovao Miloš Nikolić, koji vodi Subotički simfonijski orkestar. U julu mesecu publika imala prilike da sluša gudački ansambl, pa smo se odlučili da sad u avgustu mesecu predstavimo duvački ansambl ovog orkestra. U oktobru mi nastavljamo našu sezonu dalje, pa dolazi novembar i novogodišnji gala koncert koji je svake godine. Tako da nas očeka zaista jedna uspešna godina sa mnogo nastupa, mnogo putovanja imamo, što je jako važno. Mi već sledeći mesec putujemo za Sloveniju sa simfonijskim, posle toga za Austriju, tako da nas čeka zaista jedna sjajna sezona.